u institutu, na primjer, jedan detalj ovako koji je nepoznat. Jednog dana, davno, nekad, ne znam kad je to, koliko sad već, ne znam ni godinu zapravo kad je to bilo, ali dugo, dugo iza, već 20 godina možda imao tada, kad je Dolanc jednog, prije nego je on došao na čelo partije, držao je jedan govor negde u Mariboru, čini mi se da to bilo u Mariboru, gdje je bio sastav oficira toga većeg čina i rukovodstva sa terena. I govorio je kako treba vojska da služi vojsku svaku svoju republiku, da to treba da bude ne znam, komanda na slovenačkom vojsci ili na srpsko-hrvatskom ili tako to, i on je u tom smislu govorio. I to su dostavili Titu, a imali smo baš neki ručak za strance i on je imao običaj uvek da kad je nešto ovako delikatno, da to strpa meni u torbu, jer ja ću to čuvati, ja sam za njim stalno skupljala sve što god je bilo naj. I sad on to meni stavlja u torbu i idemo ručati s tim strancima, nekim imali smo ručak. On to kako mi stavlja, kaže, evo tamo neki Dolanc, kaže, ma ne da hoće da razbije. I sad Mika Marinko predstavlja nama te zapravo ljude koji nas čekaju. I on kaže Titu da je to Dolanc. Ja zapamtila od te depeše to ime. I onda poslije pozdravimo se mi i onda, kako smo mi tog Dolanca zvali, tamo neki, ja upozorim Tita, kad smo prošli već, da li on to čuo, ja kažem, evo to ti je tamo neki. Kojo? Pa kažem, eto taj što tamo preko sedi. Ma nije, valjda, kažem. Od tada nikada Tito nije uopšte mogao, niti je želeo, niti da sretne, niti da čuje toga čovjeka. Nikada. I sad ja sam se pitala kako je i na koji način došao taj Dolanc na čelo partije. To sam se ja puno pitala. On nije njega nikako mogao, nije mogao uopšte, on nije do njega ništa držao i on je smatrao da je to čovjek koji nikom slučaju ne bi trebao da dođe na neko rukovodeće mjesto, to je Tito bilo mišljenje. Da li vi mislite, i sada kada pogledate unazad, da li mislite da ste upotrebljeni? Pa mislim da da. I ne samo to, nego i zloupotrebljeni. I to mislim. I to ne može me niko razuveriti. Mene su tužni da se borim za vlast, a verujte mi, ja nikad na kraj pameti nisam imala da bi, nisam uopšte nikad ni pomislila da bi ja mogla tako na tu vlast doći, ne. Jer ja sam vlast i verujte mi, meni je bilo toliko da gledam šta je ta vlast. Znala sam kako se do nje dolazi teško, a drugo onda sam još i više znala kako se u stvari teško održava. I meni je bilo vlast i verujte mi, evo dobro glave. Ja nisam imala nikakve potrebe da se ja za vlast borim. A mene su na tome gonili u samom početku.
za vlast da se borim i sad ja sam govorila pa kažem stanite ljudi pa čekajte nekima pa ka, ovde postoje neka pravila, neki zakoni kako se do vlasti dolaze, kako bi ja, u ime koga bi ja tu do te vlasti došla. A drugo, ja nisam nikad bila tim opterećena, jer ja sam, da sam ja htjela da se za tu vlast borim, ja bi bilo davno počela da se borim za vlast, međutim nisam. Niti mi je to bilo na kraj pameti. Sva moja ambicija, verujte mi, iskreno vam kažem, bila je usmerena samo u tom pravcu da pomognem tom čoveku u toj njegovoj muci i teškoćama da mu bude malo lakše. A da li vi mislite da su neki ljudi koji nisu mogli da se približe predsjedniku? Tito, nisu da, mogli. Da. Videći da on ulazi u godine već visoke, su razmišljali ko će da ga nasledi. Hitnja tu je došlo do te, u stvari, onako zakulisne borbe za vlast između Dolanca i Ljubičića. Jedan se borio na jednoj strani, jedan u ime partije, a drugi u ime vojske. I tu su dolazilo do sudara. I sad, oni su nekako gledali valjda da sam ja ta opasnost i prepreka njima. Ja mislim tako da je to bilo. Mislim da i to mi još i danas ostajem pri tome da sam ja njima kao neko ko je bio najbliži Titu smetala. I jednom i drugom.